to. Mamicu mu jebe gore je. O, evo, točno se vidi profesionalizam, nema tu. Evo ga, samo lagano. To su godine i godine iskustva. Kile i kile šarana. Znači, točno se vidi, evo. Već je tu bok. Da, da, on je tu. Da, da. To je profesionalizam. Evo, pogledajte ovo lice. Znači, on nema, znači, trunkicu iznenađenja. Oho, oho. Da, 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 da. Evo vidite, pogledajte vi šta je. Jebom u bok, mate. Šta je otišao? Da. Evo ga. Znači, jevi ga, dogodi se i najboljima. Pobjegao mu šaran. Ali čujte. Znači, na njegovom licu nema razočaranja. To je jedan u nizu. Evo, malo me zapetio pribor, ali to se događa. Naravno, naravno. Evo vidite, to je to. I? Šteta? Ništa. I ništa.